Zdravo dečaci i devojčice! Ja sam teta Marija i danas ću vam ispričati jednu divnu priču koja se zove Dečak je živ. Današnji zlatni stih je iz knjige proroka Nauma 1.7 i glasi: Gospod poznaje one koji se uzdaju u nj. Poruka današnje priče je: Bog će uvek uslišiti naše molitve. Da li si nekada bio veoma, veoma bolestan? Da li si bio toliko bolestan da si mislio da nikada nećeš ozdraviti? Upravo to se desilo sa sinom jedne udovice. Ilija je ostao u Sarepti, u selu u koje ga je Bog poslao. Bog dugo, dugo nije poslao kišu, jer su se ljudi i dalje klanjali idolu Valu. Pošto nije bilo kiše, usevi nisu mogli da rastu i ljudi su bili gladni. Međutim, u udovičinoj kući uvek je bilo hrane, onako kao što je Gospod obećao. Svakoga dana, kada je udovica pogledala u svoj sud, bilo je dovoljno brašna da napravi jedan hleb. Svakoga dana u krčagu je bilo dovoljno ulja. Bog je svakoga dana ispunjavao svoje obećanje. Jednog jutra udovičin sin je tiho rekao: Mama, nije mi dobro. Sve me boli. Majka je uzela svog sina i ljuljala ga u krilu. Dala mu je hladne vode. Pevala mu je nežne pesmice. Ali dečak nije ozdravio. Bivalo mu je sve teže i teže. Onda je umro. Udovica je neutešno plakala. Suze su tekle njezino lice dok je Iliji pričala šta se dogodilo. Daj mi svog sina, rekao Ilija. Odneo je dečaka u sobu koju mu je udovica dala. Stavio ga je na krevet. Zatim se obratio Gospodu. Zašto se ovo dogodilo ljubaznoj ženi koja me ugostila? O, Gospode moj Bože, neka se ovom dečaku vrati život. Tri puta se Ilija tako molio. Gospod nije odgovorio Iliji rečima. On nije odgovorio Iliji zašto je udovičin sin morao da umre. Posle treće molitve, dečak je ponovo počeo da diše. Vratio se u život. Ilija uzviknuo od radosti. Uzeo je dečaka i požurio niz stepenice. Tvoj sin je živ, radosno je vikao. Tvoj sin je živ. Udovica je uzela svog dečaka i čvrsto ga zagrlila. Bila je zaista srećna da se smejala i plakala u isto vreme. Onda je suznim očima pogledala Iliju. Sada znam da si Boži čovek, kazala je. Bog nas mnogo voli. Znam da će On uvek uslišiti naše molitve. Dečaci i devojčice, Bog i vas mnogo voli. On će uvek biti sa vama i voleti vas. Zato mu uvek, kad se molite, kažite: Volim te, Isuse.